situacijama? Nema šta, sigurno jedan dokaz da što se tiče igre da smo na pravom putu, ali jedna trauma koja će ostati urezana po ko zna koji put smo eto, imali tu dominaciju, bili bolji nazad, eto da vratim 10 utakmica gde smo sigurno na 4-5 izgubili bodove, a bili bolji, tako da evo, to se danas desilo. Što je još bolnije protiv jednog Manchestera, protiv jednog najvećeg kluba na svetu. Jednostavno i te situacije kod naših penala, kažu da je bilo nekih elemenata za penal. Dve, tri situacije i dosta šuteva k njihovom golu, dosta naša ofanzivna igra. Tako većeg dijela meča, ono što me ohrabruje, tako da nadam se da će se jedno vratiti i da ćemo, kad budemo podređeni položaj, pobediti. Imali su stativu, ali ni jednu izrazitu 100% šansu, mrtvu, što se kaže. Nevjerovatno, kažem da se, eto, ne znam, možda se pa koliko puta unazad, da ne vratim sad utakmice gde se to dešava. A to je fudbal i zato je on i zanimljiv, što je to, ne pobedi uvek bolje. Koliko će sada, kakve su šanse za prolazak dalje iz grupe sada, posle ovoga? Pa mislim, nema šta, ima još tri utakmice do kraja. Na svaku utakmicu treba ići otvoreno na pobedu i šta nam Bog da. Oko od ove večerašnje partije možete da ponovite u Engleskoj. Može da se ponovi ista ovakva ili će ipak biti znatno teže? Pa sigurno da, oni će biti domaćini i favoriti. Vidjet ćemo kako će biti razne situacije na terenu, kažem vam, futbol je to. Mi se nadamo uvek pozitivno, tako će biti i sada. Ja ćemo sigurno ići tamo da se predali. Se očekivo više posle. Ove gde sam im slutio da će biti tvrda utakmica, jer ono, uzasli se čovjecem pozadi, malo defanzivnije, znači da će igrati neke kontre. Mislio sam da će biti više, ali ne znatno više. Tako da, mislim da smo mi igrali dovoljno dobro da smo njih to malo, što se kaže, ugasili. Evo, Marcijal, izuzetno prljav igra, što se vidjelo po faktorima, ili bilo nešto iz toga koliko šutiranja penala ili nije? Nije ništa. Ostaje žao po tim penalom koji, što znam, koliko puta do sada, preko. Da se da odbranim i to je to.